Wow, tortica, ona je tako lepa. O ne, to je zli podmukli Labubu. On jede moju tortu. Oho, gledajte, i ja imam 2 Labubua. Čekajte, je li on sve pojeo? Nevjerovatno. Pa onda napravite za mene novu tortu u obliku Labubua. Dobro, ja čak i znam šta treba raditi. Dakle, prvo uzimam čokoladu. Nju treba izlomiti u šerpu, a posle rastopiti na šporetu. Uključujem i čekam. Odlično mi ide. Ona već postaje tečna, super. To je baš ono što mi treba, savršeno. Dakle, zatim sipam čokoladu u okrugli kalup. Rasporedit ću čokoladu po celom kalupu, ovako. A sada treba da se sve ovo stegne, koristit ću sprej za hlađenje. O da, brzo i efikasno. Odlično, sve se steglo. Dalje vadim čokoladu iz kalupa i ređam kore unutra. Kora, krem i tako dalje. Da, odlično mi ide, to će biti nevjerovatno. Mislim da je dovoljno. A sada treba spojiti 2 dela. Tako je. Uspelo je. Savršeno ravna lopta. Sad će da mi isklizne iz ruku. Ne hvatajte je. Ne sme da se razbije. Sad ću ju uhvatiti. Uspeo sam. Nisam se džabe bavio bejsbolom. Hvala. Moja torta je preživela. Dakle, sada moj loptici treba njuška. A uz pomoć ovog čokoladnog krema ću napraviti dlake. Da, ispalo je baš onako kako sam hteo. Super. Zadovoljan sam. Bako, kako vam se čini, jeli? Meni se sviđa. Ostalo je dodati uši. I sad je to pravi Labubu. Kakvog je htjela mala Sofi. Dakle, kod mene je sve jednostavnije. Ja sam odlučila da napravim svoju omiljenu pitu sa domaćim džemom. Sipat ću ga na testo. Tako je. A odozgo ću da stavim mrežu od testa. Sad ću razvaljati komad testa. Da, tako je. A zatim treba odseći sve suvišno. Ovog puta ja neću napraviti samo mrežicu, već njušku omiljene igračke Sofi Labubua. A njoj će se sigurno dopasti. Stavljam u rernu i čekam. Jess, vreme da spremiš nešto, a ne da se igraš. Hajde, kreni. Dobro. Dakle, meni treba žvaka. Sofija sigurno voli. Treba mi puno žvake. A dalje ću razvaljati rukama. Tako je. I napraviti od toga 2 kuglice. Ova žvaka baš podsjeća na plastelin, tako da ću samo napraviti igračku. Ostalo sve spojiti. Gledajte, moj Labubu je spreman. On je sav od žvake, baš cool, zar ne? Otkud takav divan miris? To je moja pita, draga. Pogledajte kako slatko. Eto, ja sam završila. Sofi, možeš da probaš. Prijatno. Wow, vi ste zaista napravili sve ovo za mene? Ja sam tako srećna. Čekaj da počnem. Od pite. Ona je tako zanimljiva. Miris je ekstra. Probat ću. Da, ova pita je sa džemom super. A sad ću probati tortu u obliku roza Labubua. Kako je tvrda. Ne mogu da odsečem pače. Dobro, onda ću probati ovo. Jako ukusno. Čekajte, pa to je žvaka. Ali, htjela sam tortu, a ne žvaku. Ne, ovo neće proći. I konačno posljednja torta. Čokoladni Labubu. Izgleda tako privlačno. Da, to je jako ukusno. Meni se veoma sviđa. Šef je pobedio. Zaista? Jeste li čuli to? Prva pobjeda je moja. Što se tamo dešava? Labubu, posluži se. I za tebe sam ostavila komadić.
se sviđa? Kako slatko. A sad mi pripremite pastu. Ja sam jako gladna. Hajde, požurite. Odlična ideja. Ja čak i znam šta ti treba. Imam u rancu instant nudle. Da. Treba samo da ih zalijem vrelom vodom i sve će biti gotovo. Ne moram ni da se trudim. O, da. A šta ste vi smislili, jeli? Ja imam bolju ideju. Počet ću sa nutelom. Otvaram, a zatim uzimam veliku kašiku i stavljam nutelu na dasku. Posle ću dodati malo brašna. O da, napravit ću divno čokoladno testo. Još malo. I gotovo. Sada prebacujem čokoladno testo u aparat, koji će mi istisnuti savršeno ravnu pastu. A gledajte kako ovo radi. O da, ispalo je savršeno. Svaka mi čast. Ali to još nije sve. Dalje uzimam šlag. Eto ga. Sipat ću ga preko i obavezno dodati šarene konfete. Prelepo. Bako, kako vam se sviđa moja ideja? A šta ćete vi uraditi? I ja ću napraviti pastu od testa za plačinke. Da. Prebacit ću sve u činiju. Ovo liči na prave špagete, jel da? Ali to još nije sve. Ukrasit ću sve jagodama i borovnicom. O, da. I preliću sve slatkim sirupom. Gotovo. O, i moji su rezanci već gotovi. Ostalo je samo probati. O, ne! Kako je ljuto! Ali zašto? O, ne, to su ekstra super ljuti rezanci. Kako sam mogla tako da pogrešim? O, ne, sve mi izgorelo. Šta sad da radim? To je jako smešno. Moj labubu želi pastu, vi predugo kuvate? Da, dobro, sad ću se snaći. Dakle, trebaju mi špagete i viršle. Provlačim špagete kroz viršlu. Tako je. A dalje stavljam ih da se kuvaju u čajnik sa vrelom vodom. O, da. Odlično. A može da se vadi. Stavljam to sve na tanjir i crtam njušku kečapom. Ispala je ovako zabavna hobotnica. Baš slatko, jel da? Pošto smo svi uspeli, onda Sofi može da proba. Konačno sam dočekla. O, što je ovo? Izgleda odvratno. Neću ovo da jedem. Bolje da probam ovu čokoladnu pastu. Takvo nešto ja sigurno nikada nisam probala. O, da, to je jako ukusno. O, šta su ovdje smislili? Kašikom je teško to pojesti. Onda ću jesti rukama. Bobice volim. A od čega su rezanci? Wow, pa to su palačinke. Super. Neverovatno. Oduševljena sam. Bako, ti si pobedila. Ovo je super. O, hvala Mila. Ja sam se jako trudila. Šta to radila, Bubu? On je odlučio da proba pastu koju je spremila baka i njemu se svidelo. Gledajte kako uživa. A sada napravite za mene lizalicu. Jel može? Da, prepustite ovaj posao profesionalcu. Ja znam šta da radim. U rancu imam par lizalica, to mi treba. Šefe, i meni treba tiganj. Hoću da istopim na njemu lizalice. To neće oduzeti mnogo vremena. Aha, a sada sklanjam štapiće. Super. A sad mi treba okrugli kalup. Hvala šefe. Sipam tečni karamel u okrugli kalup. A sada treba sve ravnomerno rasporediti. Odlično. Joj, kako vruće. Treba da se sve brzo stegne. To je lako uraditi s pomoć spreja za hlađenje. O, da, tako je. Sada to mogu izvaditi iz kalupa. A unutra ću sipati čokoladne bombone M&M's. Obožavam ih. Pokrivam drugom polovinom i to je to. Napravila sam ogromnu lizalicu sa lepim iznenađenjem unutra.
O, jagodica, to mi treba. Nabošću je na ražnjić. I dati joj lep oblik. Oblik ruže, preslatko. A sada treba da je umočim u med. A med je moj domaći i sama sam ga skupljala. To je to. I ispadaju ukusne zdrave lizalice. Svaka mi čast. A ja sam očistio ananas, a sad ću ga iseći na kolutove. Odlično, to je baš lako. A dalje mi treba tečna čokolada. Istopit ću je brenerom. To je to, uspeo sam. Posle nabadam ananas na ražnjiće i umačem u čokoladu. Odlučio sam da koristim raznobojnu čokoladu. Jednu crvenu, a drugu plavu. Posuću sve šarenim konfetama i to je to. Može da se jede. Bellissimo. Prijatno, draga. Wow, vi ste tako brzo završili? Nisam ni očekivala. Hoću da probam ovo cveće. Jo, kako tvrdo, ne mogu da zagrizem. Neću to da jedem, žao mi je. A šta je ovdje? Ananas? Probat ću. Wow, kako ukusno. Super. Šta? A ovdje čekić ide u kompletu sa lizalicom? Wow. Verovatno to treba razbiti. Da, uspela sam. Ovo, tu je tako puno slatkiša i lizalica i čokoladne bombone. Ekstra! Rešeno. Jess je pobedila. Čestitam! Da, moja prva pobeda. Ja sam tako srećna. Labubu, opet si ti ovdje? Naravno, on isto hoće da proba. Njemu se svidelo. I ja sam srećna. Hajde da izaberemo šta ćete da kuvate. Da vidimo šta je tamo. Super! Napravite mi tortu. Hajde, verujem u vas. Treba će mi kokice. A šta ste vi smislili? Pa ne znam, treba razmisliti. Znam. Treba mi pomoć mojih vilenjaca. Evo ih. Šta ste mi doneli za tortu? To je najlepši fil. Hvala. Opa, još i kore. Čak i bela čokolada. To je sve što mi je trebalo. Hvala mojim vernim pomoćnicima. Vidimo se na severnom polu. Što? Prvi put vidim vilenjace? Okej, nastavit ću da kuvam. Pomešat ću čini kokice i tečni marshmallow. Tako je, odlično mi ide. Hajde da sastavimo tortu. I sedit ću na korofil. Zatim staviti drugu koru. Tako treba ponoviti nekoliko puta. Odlično. A sad ću premazati sve filom. Napravio sam zelenu jelku. Ali treba dodati detalje. Napravit ću lepe zelene cvetiće kao ukras. Odlično. Sada ovo više liči na jelku. Hajde da dodamo zelene i crvene konfete. Wow, to izgleda divno. Liči na ukrašenu jelku, jel da? A sad ću od bele čokolade napraviti zvezdu. Miley, kako ti se sviđa moja torta? Super je, Santa, svaka čast. A ja sam odlučila da napravim tortu Sneška. Pogledajte kako ga sastavljam. Sad ću dodati kokos. On baš liči na sneg. Imat ću čak i šargarepu. Preslatko. A sada uzimam čokoladnog sandu. Slušaj, liči na mene. Šta to radiš? Treba skinuti pakovanje i probati čokoladu. Obožavam, to je jako ukusno. Što? Ne. Neću da budem na mesto ove čokolade. Dedo Mraz, šta vam je? Jeste se uplašili? Unutra sam M&M's bombone. To je baš ono što mi treba. Pogledajte kako je lepo ispalo. A
sada uzimam mali oreo kolači. To će biti oči mog Sneška. Gotovo. Veoma lepo, Miley. Odlično si se potrudila. Šefe, a šta je kod vas? Ostalo je dodati ukrase. Torta je crvena, a od žele bombona ću napraviti mašnu. I ovo mi treba za ukras. Da, prelepo. Prijatno, mala. Wow, sve torte su jako lepe. Šta prvo da probam? O, ovaj Sneško je jako lep. Oduševljena sam. Wow, to je divno. Svaka čast. A šta je ovo? Ju, to je prava šargarepa. Fuj, mrzim povrće. Neću više. A sad ću probati ovaj slatki poklon. Wow, baš lepo. Unutra su čokoladne kore. Jao, to je mnogo ukusno. Takav poklon mi se sviđa. Šta? A ovo je jelka? Nevjerovatno. Jedva čekam da probam. To je veoma ukusno. Ova jelka je mnogo dobra. Dakle, izabrala sam pobednika. To će biti Deda Mraz. Hvala, Jess. Od uvek si bila na mojoj listi dobrih devojčica. Čestitam. Šta da smislim ovaj put? A ruka je pala ovde. Šta je ovo u razglednici? O, kakao! Super, treba mi to. O, imam dobru ideju. Treba mi samo mleko i čokolada. Pomešat ću u šerpi mleko i čokoladu. Ugreću to sve i promešati. Moja žena mi često sprema ovo piće posle teškog dana. Sipam to u čašu. Gledajte kako lepa boja. A sada treba dodati malo leda. Napravit ću nekoliko pahuljica. Tako je. Stavljam ih u čašu. O, čaša se zaledila. Previše hladno. O, Miley, šta si smislila? Hvala na mančmelu i poki štapićima. A već znam šta ću napraviti od toga. Pogledajte, zar to nije preslatko? A ja imam čokoladno mleko. Treba ga sipati u blender, dodati maltizers i kakao. Da, tako je, ostalo sve promešati. O, da. Ispao je mnogo lep koktel. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve šlagom. Šlag vole sva deca. Tako je, preko ću sipati šarene konfete. Gotovo. O, čekajte, a gde ste odneli moje mleko? Treba mi. Imam teglu sa nutelom, ali ostalo je baš malo. Treba sipati čokoladno mleko u teglu do kraja. A sad ću sve promešati. Gledajte šta sam smislila. Sad će se sve dobro promešati. Savršeno. Wow, ukus je super. Obožavam KitKat. A moj koktel je spreman. Jess, probaj brže i reci ko je pobedio. Wow, to je baš ono što sam htjela. Jedva čekam da probam. A želim da počnem od ovog. To je kakao u tegli od nutele. Ukus je banalan. Dobro, probat ćemo još nešto. Wow, to je Sneško od marshmallova i kakao. Super! Da, prelepo. Čekajte, kako hladno. Ne sviđa mi se tako hladno piće. A tu je nešto zanimljivo. Probat ću. Izgleda ukusno. I ukus je jako dobar. Odlučila sam. Pobeđuje šef. Da, pobeda je moja. Priznajte, zaslužila sam to. Hvala, Jess. Odlično ste uspeli. Ostala je posljednja čestitka. Šta ćete sada da spremate? Da, hoću. To je kolač. Hajde, počnite.
O, ja sam najbolja u tome. Sad ću vam to dokazati. Trebaju mi lizalice. Prvo ih treba istopiti. A kad se lizalice istope, sklonit ću štapiće. Tako, a sad ću naduvati balon. Tok će biti dovoljno. Umočit ću ga u karamel. Da, odlično mi ide. Deda Mrazu, hoćete mi pomoći? Šta treba od mene? Treba ohladiti. Naravno, majstor sam u tome. O, hvala. Sklanjam balon i pogledajte šta sam dobila. A sada uzimam čokoladni kolač. A dodat ću malo filo odozgo. Stavljam slatku jelku i pokrivam karamelom. A preko ću sipati malo konfeta. Ispalo mnogo lepo, jel se slažete? I ja sam oduševljena. A gde leti kolač? Treba mi jedan. Nadam se da niste protiv, šefe. Smislio sam zanimljivu ukras. I jako volim svoje jelene koje me voze svaku novu godinu. Ali moj omiljeni je Rudolf. Ali nemojte nikome reći. Deda Mrazo, a da li možete da napravite sladoled u kornetu? Wow! Nikad nisam videla to. Da, ispao je sladoled. Baš je lep. Hvala puno. Stavit ću sladoled na kolač, napraviti oči, uši i nosić. Wow, prelepo. A Jess, probaj brže. O da, kolači. Svi su tako različiti. Hoću da probam ovaj. O, jo, moj jezik. O, zaledio se. Ne sviđa mi se to. A šta je ovdje? Wow, pa to je kolač u obliku jelena. Ukus je super. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Jo, kako slatko. Jedva čekam da ga probam. Tu je sladoled. Ekstra. Odlična kombinacija. Onaj ko je smislio to, pobedio je. To je mnogo ukusno. Da, pobeda je moja. Najbolja sam. To. To je velika, srednja i mala hrana izazov. Da vidimo ko je šta dobio. Quentin počinje. On ima malu limenku kole. Ne ljuti se. A Britney ima srednju flašu. Nije loše. O, Danny je dobio ogromnu. Takvu još niko nikad nije video. Ja počinjem. Otvaram. Nešto neće. Zašto? Hej, šta je bilo? O, čekajte. Pa to miriše na čokoladu. Sad ću da probam. Kako ukusno. Sviđa mi se. To je super. Da vidimo šta je unutra. O, čekajte. Pa tamo je žele. Sipat ću ga u usta. O, da, tamo su još i Skittles bombone, nevjerovatno. Šta je bilo, Britney? Je li ukusno? O, kakvi zubi imaš. Obojili su se. Izgleda jako čudno. Hajde bolje da vidimo šta je u mojoj flaši. Sad ću da probam. Lepo, moram stići do punjenja. O, tako agresivnu Britney još nisam video. Da, to je jako ukusno. O, stigla sam do punjenja. Pogledajte, to je medeni žele sa Skittles bombonama. Oduševljena sam. Hoću da pojedem sve do kraja. A sada želim da slomim flašu. Hajde. Da, uspela sam. Izgnječila sam flašu rukama. Sada mogu jesti čokoladu zajedno sa bombonama i želeom. Jo, ruke su mi sada tako lepljive. Došla mi ideja za prank. Sad ću zavitlavati Danija i Quentina. To će biti jako smešno. Zdravo, momci. Volim vas. Jo, ne mogu da odlepim ruke od njihovih majica. To nije dobro. Izvinite, nisam mislila da će tako biti. Slučajno sam pocepala vaše majice. Ali, nema veze. Danny, sad je tvore. Hajde. Dobro, sad ću probati poklopac. Baš je lep. Sviđa mi se. O, čekajte, došla mi ideja. Sad ću promešati kašiku med. Gasovi izlaze. Šta? Flaša je pala. Upsa, flaša se razbila, ali bila je tako velika. Verovatno je tamo puno žele. Danny, probaj.
Moram pojesti sve do posljednje mrvice. Jako mi se sviđa. To je prelepo. Gospodine Danny, je li sa vama sve u redu? Izgleda da imate bolest od slatkog. Čekajte, to je samo Skittles. Ne, bolesni ste. Moram vam odmah dati injekciju. Gde ćete? To neće boleti. Danny, bolje beži i ne zaustavljaj se. Jao, kako malo pakovanje čokoladnog Pringles. A Danny ima srednje pakovanje, dok će mu sigurno biti dovoljno. A Quentin je dobio još veće pakovanje. Neverovatno. Nisam znala da postoje takva. Wow. Ja ću biti prva. Ima malo pakovanje. Dakle, sipat ću sve na ruku. O, kakve mrve. Probat ću. Wow. Čokoladni čips je mnogo lep. Želim još. I, zašto ne izlazi? Hajde. Molim te. Šta, je li to sve? Ne mogu da verujem. Čekajte, prst mi se zaglavio u tegli. Užas, Danny, spasi moj prst. Hajde, pomoći ću ti. Vučem, jao. Pošto Danny-a nema, čips je moj. Hej. Britney, nemoj ni da misliš o tome. To je sve moje. O, da, nisam znao da je to tako ukusno. Sviđa mi se čak više od običnog čipsa. Ali hoću i ja čips, Danny. Sad ću ukrasti od njega. Treba samo iseći dno. Tako je. Hej, gdje je moj čips? Čudno. Prošao sam kroz teglu. Zašto ovdje nema dna? A gdje je čips? Kakva je to magija? O ne, tu nema magije. To je samo lopov koji se zove Britney. Ti si mi pojela čips. Danny, stani, imam plan. Vidiš ovo ogromno pakovanje? Možemo pojesti to. Odlična ideja. Da, na mene red. Sad ću otvoriti. Quentin, pazi malo. Samo pogledajte ovu veličinu. Da, to je nerealno ukusno. Sviđa mi se. Vama neću dati. Jel vam jasno? Quentin još ne zna da su Britney i Danny smislili plan kako da mu ukradu čips. Quentin je upao u pakovanje. Drugari, to je tako ukusno. Presrećan sam. Danny, ne mogu više da gledam to. Moramo ispuniti naš plan. Hajde da isečemo njegovo pakovanje. Sad ću dobiti njegov čips, kao što sam dobila tvoj. I gdje je čips? O ne, tu je samo Quentin. To je moj čips, marš odavde. Sam ću ga pojesti. Bežite brže. Hteli su da mi ukradu čips, ali ja to neću dopustiti. Doviđenja. Ovog puta drugari imaju lizalicu i čokoladnu fontanu. Quentin, imaš tako veliku lizalicu, ali baš malu fontanu. A Britney ima sve srednje veličine. A Danny je dobio ogromnu fontanu i malu lizalicu. Dakle, ova runda će biti zanimljiva. Hajde da počnemo. Quentin, ti si prvi. Umočit ću lizalicu fontanu. Da, moram je potpuno prekriti čokoladom. To nije tako lako kao što sam mislio. Padam! Ojuj! Quentin, lizalica je preteška za tebe. Jesi li u redu? Sve se razbilo. Šta ćeš sada da radiš? Pa, to je čak i bolje. Da. Stavit ću sve komade u činiju. Tako je. Još malo. Eto, sve sam skupio. Sad ću izvaditi Minecraft čekić i tučem. Da. Hajde da vidimo šta je ispalo. Uzet ću štapić. I gledajte, napravio sam lizalicu u obliku zvezdice. Probat ću. Ukusno. Britney, šta si ti smislila? Odlučila sam da moram pokriti svu moju lizalicu čokoladom. Imam sve savršene veličine. Čekajte, nedostaje šarenih konfeta. Da, sada to izgleda mnogo lepše. Sada mogu da probam to. Jedva čekam. Wow, to je predobro. Super. Danny, sada ti. Odmah ću probati.
Ja imam najmanju lizalicu. Umočit ću je u čokoladu, a sada probati. To je dobra kombinacija. Čekajte, šta se desilo? Zagrizao sam lizalicu. Unutra je žvaka. To znači da mogu napraviti balon. Super! Pogledajte kakav balon je napravio Deni. Šta ćeš raditi sa njim? Umočit ću ga u fontanu. Da, tako je. Odlično, uspeo sam. Čekajte, imam ideju. Hoćete da ga razbijem? Naravno, hajde! Wow, kako se moćno razbio. Na male komade. Ekstra, to odmah treba probati. Da, ukus čokolade. Jel da? Možemo i mi da probamo? Dobro, izvolite prijatelji. Ništa mi nije žao za vas. Imam puno čokolade. Hvala. Sada svaka ima svoj akvarijum. Baš su cool i veliki. Samo je moj bolji. Kako da ne? Šta je ovo? Sanduk sa blagom? Da vidimo šta je unutra. Neverovatno, kako lepo. Super. Ovo kamenje će mi sigurno trebati. Baš je lepo. A od konopca se isto može nešto smisliti. Samo ga treba malo ukrasiti. Koristit ću roze boju, tako je. Cool. Eto, i malo šljokica. U stvari malo više. Wow, lepota. Ovdje mu je savršeno mesto. Cool. Čekajte, a šta je ovo? Šta se dešava? A to se, draga, zove nauka. Ja uzgajam kristale i oni su mnogo lepši od tvojih kamenčića. Da, sve je gotovo. Pogledaj kako je lepo ispalo. Oni će biti ovdje, na najvidljivijem mjestu. Divno. Dobro, šta još imamo? I ovo će mi isto trebati. Dobro će izgledati ovdje. Eto, to je lepo za razliku od nekih. A jeste vidjeli ovo? Gledaj kako sladan delfin. On će viseti ovdje. I ovakve divne školjke. Sve za moju sirenu. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Ajde, idi plivaj u svom akvarijumu. Šta to radiš? Hej, vrati mi! Šta je? Uplašila te moja igračka Ajkula, jeli? Kakva pera je? Došla mi ideja. Moj akvarijum će čuvati puno Ajkula. A ovdje ću okačiti rasvetu. I ja imam iste ukrase, samo lepše. Dobro, da vidimo šta još imam. Wow, kakva lepota. Savršen ukras za morsko dno. Cool. Da, sipat ću što više, tako je. Da, lepota. Wow, ekstra. Hej, zašto ponavljaš za mnom? To nije fair. Baš me briga. Dobro, gledaj šta još imam. Ovo je prava školjka sa blagom. Treba sve da se sredi da sireni bude udobno u ovom akvarijumu. Pogledajte, zar to nije preslatko? Kakav je to užasan zvuk! Da, imamo odličan bend. Gledaj kakav sam ti krevet pripremila. Jel ti se sviđa? Jeli? Meni mnogo. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti sanduk sa tvojim stvarima. Da, tu ću staviti stolicu i stočić za šminkanje. Ajde, sedi ovdje, navikavaj se na novi dom. Sve je spremno. Svaka mi čast. Izgledam prelepo. Šta? Bela se isto doterava. A jesi vidio ovo? Ovo će biti pravi ormar sa haljinama. Stavit ću ga ovdje. Da. Sireno, tvoja soba je spremna.
možeš da se odmoriš. Sedi i uživaj. Moja soba je svakako bolja. Nije istina. Odlučite vi, čiji akvarijum je bolji. Pišite u komentarima. Imam ideju za novu sobu. Napravit ću pravu kuhinju. Jel se slažeš, Sireno? Ovo je tvoj frižider sa hranom. Jesi vidio našu novu kuhinju? Baš je lepa, jel da? A meni se mnogo sviđa. Šta? Dobro, imam ideju. Šta će nama kuhinja? To više nije moderno. Ja ću napraviti pravi bar. Da. Obavezno treba staviti visoke barske stolice. Tako je. I naravno obezbeđenje, da bi pazili na red. Tako je. Odlično. Čekaj. A šta ako napravimo mali prank? To će biti smešno. O Bože, kako boli! Šta je to bilo? O, znam čime da ukrasim sto. Ovdje će odlično izgledati cveće. Lepota. A za stolom možeš da sediš ne samo ti, nego i tvoji gosti. Juj, kako slatko! Jao, fuj, kako dosadno, kao neki vrtić. Ja sam smislila nešto mnogo bolje. Sad ćete vidjeti. Malo iznenađenje za naš morski par. Šta si uradila? Sve si poparila? To nije smešno. Dobro, ja imam još jedan slobodan sprat. Treba ga nekako popuniti. To će biti lako. Tamo će biti dnevna soba. Dakle, stavit ću ovdje ovakvu fotelju. Zatim malo kućnih biljaka. Obavezno stočić. I naravno, televizor. Sedi ovdje i uživaj. O, kako je cool ispalo. Šta? Ne mešaj se, gledaj svoje posla. Baš me briga, mi ćemo imati kauč, malu fotelju i sto sa cvećem. Preslatko. A tu će biti putak za umetnost, jer si ti nama velika umetnica. Obožavam te, ti si najbolja. Hajde, nacrtaj nešto lepo. Wow, divno, svaka čast. Krov kuće je gotov. Treba ga ukrasiti. Mislim da će zvezda odlično izgledati na njemu. Neš, koliko je bolje? A još ću napraviti veliku zabavu ovdje. A vidi, to je pravi vodeni tobogan. Šta, jel tako? Pa dobro, i mi imamo takav tobogan. Ali bolje od vašeg. Jo, da li smo se uradile? Znači sada možemo mirno da se igramo? Prvo ćemo ući u ovu sobu. O, šta je to? Izgleda da je taksi stigao. Naša kočija je spremna da krene. Morski konji će vas odvesti gde god poželite. Dakle, hajde da vidimo kakve kućice su ispale. Baš su lepe, jel da? Pogledajte svaki sprat. Izgleda ekstra, jel da? Napišite u komentarima svoje mišljenje. Čija kuća vam se najviše dopada? A meni se sviđaju obe. A mnogo su slatke. To je nevjerovatno. A jel bi htjeli sebi možda takvu kuću? Dakle, mislim da je pravo vreme da se spustimo po našem toboganu. To je jako zabavno. O, da, cool. Da, baš je zgodno spuštati se na donji sprat. Eto tako. Odlično. I šta to radiš? Ti si prva počela. Pa dobro, hajde zajedno da se... Hajde da vidimo šta je ispod vaših poklopaca. Kate počinje. Aha, čokoladna maca. Quentin je dobio žele macu, a Miley pravu. Kako slatko. Da, moja maca je neverovatno slatka. Hoću da je pomazim. O, sad smo prijatelji. Aha, vidim da ti se sviđa. A sada, hajde da se igramo. O,
nam je zabavno zajedno, jel da? Obožavam te, dušo. O, Miley, tvoja maca je tako slatka. Baš ti se posrećilo. O, ne. To je moja maca. Ne diraj je. Hej, sam ću je pojesti. Ups, izgleda da maca nije shvatila da je to žele maca. Miley, skloni je brže. Dakle, probat ću. Wow, to je prelepo. Baš mi se sviđa. Hoću i ja da probam čokoladnu macu. Miris je ekstra. O, došla mi je ideja. Stavit ću svoju macu u akvarijum. A zatim sipati mleko unutra. Treba mi što više mleka. Da, tako je. Pogledajte, sad imam lep kakao sa mini marshmallowom. Jo, Mileyna maca je sad tužna. Ne brini, mogu ti sipati malo mleka. Eto, izvoli, dušo. To je za tebe. O, hvala, Kate. To je baš lepo od tebe. Moje maci se sviđa mleko. Odlično. Maca je srećna, a znači ja sam. Moj kakao je super. Oho, Chloe, šta radiš tamo? Zabavljam se. To je nova igrica od Multido Sort. Super. Možeš je instalirati odmah u Google Playu ili Apple Storeu. Ajde zajedno da se igramo. Biće zabavno. Pitam se šta ćete sada dobiti. Kate, otvaraj. O, čokoladni čips, super. Wow, jedva čekam da probam. Oho, hrska kao pravi čips. Nikad pre nisam vidjela čokoladni čips. To je super. Da, to je nevjerovatno ukusno. Svidjelo mi se. A šta je kod mene? Wow, dobila sam žele čips. Ekstra. Baš me zanima kakav je ukus. Sad ću probati. To je nevjerovatno ukusno. Hoću još. O, da. Quentina, šta je kod tebe? Sad ćemo da vidimo. To je pravi Pringles. Sad ću ga probati. Jao. Izgleda da je ljud. Plašim se da jedem to. O, ne. To je mnogo ljuto. Devojke, sve mi gori ustima. Miley, Kate, jeste li dobro? Da, stigli smo da se sagnemo. Jao, o ne, moja čokolada se otopila. Sad imam tečnu čokoladu. U stvari, čekajte, imam ideju. Mogu ga ponovo zalediti. Uradit ću to uz pomoć Mentosa. Ubacit ću pakovanje štapića od sladoleda. A sad ću poduvati svojim ledenim dahom. Da, gotovo. Wow, sad imam čokoladni sladoled. Predobro. Blago meni. Wow, Kate, to je odlična ideja. A kako je Mileyn čip? Da, i on se istopio. Da, ali to je svakako ukusno. Ali i ja ću iskoristiti ideju Kate i zalediti svoj žele u pakovanju. Dakle, duvam. Je li uspelo? Jeste! Wow! Pogledajte! To je predobro! Oduševljena sam! Quentin, samo ti nisi imao sreće, jadan! Hej, dajte meni nešto! Kakve ste cicije? Kate, šta je kod tebe? O, Bože! To su bubašvabe.
Čekajte, ali nisu pobegli. To znači da... Da nisu prave. Da, to je žele. Odlično, to mi se sviđa. Kate, sad ćeš uplašiti svoje drugare. Bolje probaj. Važi, sad ću. To je baš lepo. Hoću još. Pa nema veze. Miley, a šta je ispod tvog poklopca? Sad ćemo da vidimo. Ja imam bubašvabe. Kako odvratno. Gadno mi čak i da ih pipam. Čekajte, šta je to? Pa to je čokolada. Znači, dobila sam čokoladne bubašvabe. Blago meni. Da? Miley je također imala sreće. Ostalo je saznati šta je ispod Quentinovog poklopca. Ali pretpostavljamo šta. Da, tamo su prave bubašvabe. Jako se plašim bubašvaba. Šta da radim? Devojke žive su, jel shvatate? A gde su? Čudno. Kate, samo nemoj da paničiš. O ne, bubašvabe su na devojkama. Mamice! I jedne na mojoj glavi. Marš odavde. Smislio sam. Treba sve ovdje počistiti. Imam specijalni sprej. Da, sad ćemo se rešiti ovih bubašvaba. Gotovo. Što? Zašto je dalje tu? O ne, pobrkao sam sprejeve. Uzeo sam toksični sprej, a ne sprej protiv insekata. Bežite odavde. Nadam se da će ovaj put biti nešto lepo. Quentin? Wow! To su žele nudle. Trebalo bi da bude jako ukusno. Ne sumnjam. O da, jako mi se sviđa. Super, a sad je moj red. Šta? Prave, neskuvane nudle? Kako da jedem to? Ne treba mi to. Oho, Kate je bacila svoje nudle šefu. Sklonite to od mene. Šta? Nudle su se vratile skuvane. Zanimljivo. Wow, predobro. To mi se sviđa. Odlično. Hajde da vidimo šta sam ja dobila. Wow, to su čokoladne nudle. Ozbiljno? Nikad pre nisam jela takve. Treba probati. Wow, to je neverovatno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Miley, imaš čokoladne brkove. Jao, a šta ovdje radi policajac? Tražim opasnog kriminalca. Možda se krije među vama. Ja, ovaj portret liči na Miley. Pođite za mnom, gospođice. Šta da radimo? Tačno. Gledajte, to nisu pravi brkovi. To je druga osoba. U pravu ste, idem ja. Smislila sam šta želim da pojedem. Napravite mi tortu sa igračkom Labubu. Ako ste sve razumeli, možete početi da pravite. Čekam. Hej, a gde je nestao moj Labubu? Halo, gde si? Oho, a mi Labubu je odlučio da pojede tortu čak i pre nego što to učini ona sama. Obožavam šlag. Vreme da sastavim tortu. Sklanjam sve kore i ostavljam jednu. Super! A sada stavljam krem na koru. Uzimam lopaticu i razmazujem po celoj kori. A zatim ponavljam to nekoliko puta. Odlično! A sada želim da prelijem sve roze čokoladom. To je. Dakle, sipat ću odozgo. Pažljivo. Wow, kako lepo curi.
Sviđa mi se kako ispada. A sad je došlo vreme za ukrase. A vidi za, to su medenjake Labubu. Sad ću ih ubaciti u tortu, tako je? Odlično. Baš sam zadovoljna. A šta se ovdje dešava? O ne, neko progrizao rupu u mojoj torti za Miju. Zaki, jesi li to ti? Što? Ne. Što da radim? Ideja. Dodat ću ovdje dekor, kao da Labubu izlazi iz moje torte. Odlično. Sada možemo poslužiti Miju. A ja imam bolju ideju. Uzet ću Hubabubu, izvadit ću žvaku i razvaljati oklagijom. Tako je. A sada uzimam šarene olovke. Nacrtat ću lice. To je ispalo baš slatko, jel da? A zatim ću premazati tortu kremom. Imam poseban dodatak koji stvara imitaciju dlake. O da, izgleda ekstra. Ostalo ubaciti uši. O, ispalo čak i bolje nego što sam zamišljao. Ovaj mali Labubu odlučio da pojede i Zakovu tortu. O ne, Zakova savršena torta uništena. Brzo mu pomozite. Padam. Joj, to je bolelo. Ne, šta se desilo sa mojom tortom? O ne, uništene. Ne mogu da dam i ovakvu. Znači, ti si to uradila. Naravno da ne. Uzmi ovo. Dobro, zalepit ću facu ovdje. Tako već mnogo bolje. Šta mislite, šefe? Je li dobro izgleda? Naravno da ne. Dobro, nastavit ću. Ja ću imati čokoladnu tortu. Dodat ću kremasto krznom slatkom Labubu. Da, on izgleda kao pravi. Još par ukrasa i to je to. Moja torta je prelepa. Ne, moja je bolja. Ne moja. Ne, moja. Dobro, zašto se svađamo? To će odlučiti Mija. Čekajte, a šta je sa mojim Labubom? Dobro, verovatno mi se učinilo. Mija, probaj. Wow, napravili ste mi 3 torte. Šta se desilo sa ovom? Je li je pregazio auto? Pa dobro, sad ću probati. Nije loše. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. Wow, kakva lepa roza torta. Sad ću je probati. Jako ukusno. Oduševljena sam. Čekajte, ovdje je medenjak Labubu. Sad ću ga probati. Da, to je prelepo. Teško je prestati jesti. Divno. Jao, tvoj Labubu će sada pojesti svu šefovu čokoladnu tortu. Mija, tebi ništa neće ostati. Hej, Labubu, kako si smeo da pojedeš celu tortu, a da mi ništa ne ostaviš? Kakva šteta. Ostalo je samo par mrvica. I čak su i one neverovatno ukusne. Pa dobro, onda pobeđuje sestra Janice. Da, znala sam da ću pobediti. Hvala ti, Mija. A sad mi napravite burger, a mora biti ukusan. Lako, uzet ću hleb. Aha, par komada. Stavljam ga u toster. A sada pržim pljeskavicu. Da, stavit ću u tiganj i ne zaboravljam da okrećem. Ovaj nestašni Labubu hoće da pokvari Janicinu pljeskavicu. Šta se dešava? Odakle je vatra? Da li sam stvarno uključila šporet na najjaču? Ups. Ostao je samo ugalj od pljeskavice. To treba baciti. A šta je sa hlebom? Spreman je. Odlično. Onda ću uzeti tost. A preko staviti žele bombone. Zatim čokoladu. I odozgo i još malo bombona. Pokrivam sve tostom i tada. Ali ja ću svejedno pobediti. Odmah ću naručiti burgere iz McDonald'sa. Tamo sigurno prave najukusnije burgere.
Da, evo moje poručbine. Ovdje su nuggeci, kolutići luka i burger. Sad ću sastaviti sve zajedno. Pokrivam lepinjom i to je to. Zašto se smeješ? Čekaj, to još nije sve. Sad ću obojiti svoj burger u zlatno. A Mija zaslužuje najbolju hranu. Zlatni burger sigurno nikad nije jela. O, da, to je to. Ja sam završila. Prijatno. Wow! Od čega da počnem? Ovaj burger liči na sandvič. Sad ću ga probati. On je sladak. Sviđa mi se. Nikada nisam jela nešto slično. Šta dalje? Kakav veliki burger. Sad ću probati. Da, ukusno. Baš je sočan. I šta je ostalo? Opa, zlatni burger. On tako lepo svetluca. I ukus je također sjajan. I čija je pobjeda? Šefova! Hvala ti, Mija. Ipak sam i ja profesionalac. Ovog puta želim jelo u obliku Labuboa. Odlična ideja. Ja ću nacrtati palačinku u obliku Labuboa. Dakle, prvo mi treba crna kontura. Iscrtavam lice. A posle krzno. Da, tako je. I ne smijem zaboraviti na uši. Posle telo, ruke i noge. Da, i dodat ću obojene detalje. A sada mogu obojiti Labuboa potpuno. A bitno je da ne žurim. Sve mora biti lepo. Tako je. Ostalo je da okrenem Labuboa i stavim ga na tanjir. Ispalo je baš sjajno. Janice, kako ti se sviđa, ili? Pa onako, kod mene će biti bolje. Dakle, prvo ću nacrtati crnu konturu. Ja ću imati baš slatkog Labuboa. Mija obožava svog malog Labuboa, a on je kod nje brown. Zato sam odlučila da nacrtam baš takvog. Odlično mi ide. Nacrtat ću detalje, a zatim obojiti sve. Mislim da mi odlično ide. Zamislite, ja prvi put crtam testom. To je jako zanimljivo. I očigledno da imam talenat. Ispalo je super. Kako vam se sviđa? Ja smatram da je pobjeda moja. Naravno da ne. Ja ću napraviti bolju palačinku. Gledajte i učite. Nacrtat ću konturu crnim testom. Da, i odmah dodam sve detalje. Zatim popunjavam malene detalje obojenim testom. A sam Labubu će biti roze. Mija je ipak fan roze boje. To je to. Ja sam završila. Mija može probati naša jela. To je stvarno dobro. Prijatno. Wow, sve tako lepo. Od čega da počnem? Ovaj Labubu liči na mog. Wow, baš je lep. Čekajte, a šta s ovim Labubom nije u redu? On je crn. Strašno ga je čak i probati. Ipak neću. Ostao je roza Labubu. Sad ću probati. Prelepo. Ali ko je najbolji? Rešeno, sestra Janice. I ponovo sam ja najbolja. Hvala ti, Seko.